pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. Hvala vam puno na divnim čestitkama za rođendan. Zaista danas ceo dan se trudim da odgovaram, ali naravno neću moći svima da odgovorim, ali stvarno hvala na svim divnim komentarima na Facebooku, Instagramu, na YouTubeu, na svim čestitkama na Facebooku, Instagramu, YouTubeu, zaista meni to puno znači, što ja kažem, a i kome i ne bi da se neko seti da vam čestita rođendan, pa pogotovo da kažem u tolikom broju koliko sam ja poruka dobila. Kao što sam i obećala, na kraju videa će ići, da kažem, prosto proglašenje tri dobitnika koji su osvojili nagrade povodom, da kažem, mog velikog rođendanskog giveaway-a. Takođe akcija na YouTubeu, bože na YouTubeu, na Instagramu, za prijavljivanje po akcijskoj ceni, to je također opet povodom mog rođendana, samo što je malo produženo pošto mi je jako puno mailova stiglo, tako da do 25. avgusta važi akcija uporedno tumačenje i tumačenje natalne karte po ceni uporednog horoskopa, da ne bi prosto bilo posla da je po ceni natalnog, ne po ceni uporednog horoskopa. Tako da, eto, svi koji su zainteresovani, nemojte mi pisati na Instagram, nemojte mi pisati na Facebook, pišite mi samo na mail, zato što se isključivo zakazivanje vrši putem maila. Tako da, eto, da kažem još jedna informacija. Ono što je bitno danas, što moram da kažem, jeste da je trenutno danas pun mesec znaka Vodolije i to mi je mnogo drago, zato što ja imam natalno mesec znaka Vodolije i baš je lepo što mi se ove godine poklopilo, da kažem, aspekt sunca i meseca, tako da mislim da će ova godina biti posebna, a to bih i rekla po svim divnim čestitkama i tolikom broju čestitki koje sam dobila. Rekla sam stvarno mom suprugu, mora da će mi se nešto bitno desiti ovoj godini čim sam toliko čestitki dobila, čim mi se toliko ljudi setilo. Zaista, sama ta simbolika jeste simbolika energije, tako da nije bezazleno to što se tako dešava i što je baš, kažem, danas pun mesec znaka Vodolije. Zato ga iskoristite, iskoristite narednih par dana da zaista želite ono što već duže vreme želite da vam se ostvari, tako da budite fokusirani, meditirajte, zamišljajte, prosto što god vam prija, fokusirajte se na to, zato što stvarno može i da se ostvari, jer, kažem, energija mesec Vodolije je jako jaka, jako intuitivna. Inače, svi poznati veliki astrolozi imaju baš mesec u znaku Vodolije, to možete proveriti, tako da je zaista tu intuicija jako jaka. Samim tim, pošto je trenutno mesec tranziti, to je na kolektivnom nivou, tako da ćemo svi osjetiti upravo, da kažem, upliv tog meseca sada, da kažem, kada se to bude dešavalo. Pa da krenemo od onoga što vas najviše zanima i one videe, da kažem, koje najviše volite. Da, još jedan put da se zahvalim na divnim pregledima, na proteklim videima za mesečni horoskop. Nadam se da će ovaj biti toliko gledan i tražen. Znači, veliki horoskop za septembar mesec. Opet da napomenem, veliki je iz tog razloga, to što obrađujemo sve tri teme, a to je posao, ljubav i zdravlje. Također, ono što želim da napomenem, što mi uvek pitate, to je da bi bilo poželjno da kada je, na primjer, različito tumačenje znaka i poznaka, da se borite prvo time šta poznak kaže, ali da i kombinujete značenje poznaka i znaka. Znači, ako je suprotno, ako jedno kaže jedno, drugo kaže drugo, znači onda je to nešto između. Tako da prosto morate malo da se uključite u analizu, zato što, nažalost, ne mogu svakome pojedinačno da tumačim, jer, kažem, ovo je stvarno na globalnom planu. Uvek savjetujem, radite tumačenje natalne karte ili uporedno tumačenje ukoliko vas zanima nešto malo više o tome. Pa da počnemo. Za znak i poznak ovna, septembar mesec je onako dosta opuštajući, relaksirajući što tiče aspekta posla pre svega. Nećete imati, da kažem, puno aktivnosti, nećete biti puno uzrujani, neko će sve ići lagano, tako da ćete moći da se odmorite, s obzirom da je avgust zaista bio onako naporan za ovnove i poznak ovnove, tako da septembar je na poslovnom planu onako dobar. Što tiče aspekta traženja posla, za one koji nemaju posao, nije baš najsjajniji period septembar za traženje novog posla za ovnove i poznak ovnove, ali, na primjer, ukoliko ste bili na nekom poslu pa ste dobili otkaz, pa želite da se vratite, ili ste vi dali otkaz, moguće da se to realizuje sada u septembru. Što tiče aspekta ljubavi, na emotivnom planu divni aspekti za ovnove i poznak ovnove, stvarno će malo, da kažem, da se opuste, pogotovo oni slobodni ovnovi, moguće se neka interesantna, veoma interesantna poznanstva, tako da nemojte da se onako povučete u kući, nemojte da vam spasne energije, nego se baš fokusirajte da izlazite, da se družite, da prosto upoznate neku interesantnu osobu. Za one koji su u vezama, ovo je mesec stabilizacije koji će biti sa manje prepirki, manje svađa, manje, da kažem, nekih onako
nezgodnih momenata, tako da, eto, da kažem, opet možete na ljubavnom planu sve vas opustiti. Što se tiče aspekta zdravlja, tu malo vodite računa. Ovo je mesec kada ćete se osjećati dosta teško, dosta onako natečeno, otečeno, kao da nemate snage i nemate energije, tako da neka detoksikacija, neka dijeta, ukoliko želite da zmršite, bi, da kažem, bila preporučljiva baš upravo u ovom mesecu. Tako da, eto, što se tiče aspekta zdravlja, dobro ste, ali, eto, da kažem, neki osjećaj umora i natečenosti, kao da ste nakupili neke toksine, bukvalno će vas držati, tako da to čisto proverite da li, da kažem, je okej sve sa vama ili trebate čisto nešto malo da proverite. Znak i poznak za znak bika. Generalno septembar mjesec je dobar mjesec. Što se tiče aspekta posla, ovo je dosta radan mjesec, tako da bikovi će morati da rade. Ajde da kažem sad baš u tom segmentu nije baš sad kao super, ali ajde da kažemo da je dobar onako radni mjesec. Dobar je za pronalaženje novih poslova, dobar je aspekt za napredovanje, za mijenjanje pozicije, za traženje povišice, tako da su stvarno da kažem onako radni aspekti dosta naglašeni za bikove i za poznak bikove. Što se tiče aspekta ljubavi, na emotivnom planu moguće su male svađe, moguće su da kažem mali problemi, ali to su ovdje sitne čarkice. Ja kad kažem svađe, ljudi kao, pa mi se ne svađamo. Ja kad, mislim, meni je i mala čarkica svađica, ajde tako da kažem, tako da prosto da se ne uplašite. To su neke sitne čarke, neke raspravice, prosto razmjena mišljenja, razmjena stavova, tako da moguće da budete malo napeti, to je više da bude vaš partner konkretno napet, pa da vi na neki način isto odreagujete tako. Tako da eto, pokušavajte malo da smirujete situaciju kod kuće, da se ne biste, da kažem, toliko kačili sa partnerom tokom ovih mjesec dana, ali iako se to bude dešavalo, nisu stvarno strašni aspekti, to će prosto proći. Što se tiče onih koji su slobodni, divan mjesec za upoznavanje neke osobe, pogotovo je aspekt dobar za upoznavanje preko posla ili preko kolega ili preko posla te osobe, ali posao može biti poveznica za upoznavanje nove osobe za bikove i poznak bikove u ovom mjesecu. Što se tiče aspekta zdravlja, vi se fenomenalno osjećate, stvarite se onako, da kažem, u super formi. Dobro, da kažem, dobro se prosto osjećate, tako da nemam nijednu zamjerku da vam navedem, niti bilo kakvo upozorenje da vam dam. Za znak i poznak, za znak blizance, definitivno nije loš mjesec ovaj septembar, suštinski bit će posla, bit će nekih promjena, ali generalno blizanci ne vole statičnost, tako da blizanci generalno vole i promjene, tako da ukoliko želite da promijenite posao, ukoliko ste već dugo nezadovoljni, ovaj mjesec nije loš za tako nešto. Što tiče onih koji su nezaposleni, također aspekt promjene spada pod, da kažem, promjenu u smislu da ćete prosto pronaći posao, da više nećete imati status nezaposlene osobe, tako da možete slobodno potražiti posao, pogotovo preko medija, preko interneta, preko, da kažem, tih nekih društvenih mreža, čak šta možda. Znači, moguće je pronalaženje nekog posla koji će vam biti interesantan i posao koji zaista može biti na neke duge staze. Generalno, da kažem, nije loš mjesec, da kažem, ali ukoliko ne planirate da menjate posao, ukoliko prosto želite da ostanete u firmi koje ste, a da nešto napredujete, tu baš nije sjajna priča, sačekat ćete neki drugi, ali da kažem, što se tiče promjene posla i pronalaženje novog posla, super je mjesec. Što se tiče aspekta ljubavi, ovo nije, da kažem, onako sjajan mjesec za ljubav, u smislu, u smislu za slobodne blizance, zato što neće biti nekih, da kažem sad, interesantnih dešavanja u septembru, prosto, da kažem, ne vidim se pojaviti neka sad interesantna osoba za blizance i poznak blizance, toliko dovoljno, da kažem, interesantna da vas prosto, da vam privuče pažnju, ali oni koji su, da kažem, u vezama i koji su zauzeti, zaista će uživati, onako može čak taj odnos dobiti tu neku, da kažem, stabilnost i prosto da se konačno nađe vrijeme i moment za komunikaciju, za konverzaciju, za razmenu mišljenja, za razmenu stavova, za prosto pravljanje čak i nekih planova na neke duge žasade. Tako da što tiče ljubavi, u principu pola-pola. Za one koji su slobodni nije sjajan mjesec, ali za one, da kažem, koji su u neke vezama ili brakovima, za njih je, da kažem, onako dobar mjesec za neke dogovore, pregovore i pravljanje generalno planova. Što se tiče aspekta zdravlja, problem sa disnim organima, u smislu prehladice, na primjer niste skloni prehladama, da vas baš u ovom mjestu uhvate neke prehlade, da vam je zapušen nos, da vas uhvati neka alergija, da vas uhvati neka kijevica, ništa strašno, ali nešto će vam onako baš da vas zamara, da vas na neki način da vam bude ono naporno, jao, nije mi, nisam bolestan ili bolestan, ali nešto me kao drma, eto. Upravo tako nešto možda bude i neka možda blaža temperatura, ali ništa nešto specijalno opasno.
za znak i poznak znaka raka. Generalno, septembar nije sjajan mesec, suštinski rakovi se baš nešto ne radoju jesenje, mi su više onako prolesno-letni tipovi. Što tiče aspekta posla, tu su manji problemi, problemi sa kolegama, problemi sa zaposlenima, problemi sa saradnicima generalno. Ukoliko radite neku firmu pa sarađujete sa drugom, tu mogu biti problemi. Opet, ukoliko ste privatnik, takođe mogu i tu biti naglašeni problemi. Suštinski problem takođe je oko nalaženja novog posla, tako da nije mesec vaš definitivno za posao, tako da bi trebalo da sačekate sledeći, da kažem, mesec kada će već sve stvari biti malo bolje. Što tiče ljubavi, na emotivnom planu za rakove i poznak rakove, ovo su svađe, ovo su konstantno neke rasprave, ovde su mogući i prekidi, baš jedan emotivno naporan mesec za rakove i poznak rakove, gde će rakovi se, kažemo, tako dosta emotivno loše osjećaju i prosto na neki način će biti dosta nezadovoljni, depresivni tur. Tako da ja očekujem nalet poziva od rakova i poznak rakova i poruka, zato što će generalno, kaže, stvarno rakovi biti onako baš i poznak rakovi osjetljivi u ovom mesecu, u smislu da će biti, da kažem, hipersenzitivni, osjećajni, da će za svaku sitnicu, izvinjavam se, veoma blizu mi je ulica kuće, tako da se to baš onako čuje, tako da, kažem, prosto bit će onako hipersenzitivni, bit će onako malo nervozni, ali opet da kažem, to će sve proći. Ukoliko se desi neki raskid, ja opet kažem, to je za vaše dobro, nije sigurno za vaše loše, tako da, jer svaka veza koja je kvalitetna, ona se kasnije kad tad nastavi, ako ste sudbinski suđeni jedno drugome, ako ne, bolje za vas da se to prekine. Što tiče aspekta zdravlja, osjećate se dobro, moguće da ćete biti malo umorniji, ali to je kod vas dosta vezano za psihičku bazu, tako da u principu neki pretvorani problematični aspekti što se tiče zdravlja nisu prikazani u ovom mesecu. Za lavovi poznat lavove, pa lavovi dragi, prošao nam je avgust mesec, dolazi septembar, ali ne toliko loš za lavove poznat lavove. Što tiče aspekta posla, tu će jako puno da se radi. Dobar je mesec za prihode, dobar je mesec za ulaganje, dobar je mesec za nove poslove, dobar je mesec za otvaranje novih poslova, za promenu posla, za napredovanje, bukvalno sve što je vezano za aspekt posla, to je za lavove i poznak lavove zaista jako dobro, pogotovo za poznak lavove, ukoliko već duže vreme hoćete da promenite, ukoliko čekate neki odgovor sa nekog konkursa, septembar je mesec kada to zaista može da se kod vas realizuje. Tiče aspekta ljubavi, tu ćete se osjetiti neko malo čudno, pogotovo zauzeti lavovi i poznak lavovi. Bićete okej, ali ćete imati veći potrebu da se družite nego da konkretno provodite vreme sa partnerom, tako da se može partner malo osjetiti zapostavljenim i zbog toga da na neki način dođe do nekih malih prepirkica. Suštinski vodite računa da balansirate, znam da će vam biti do druženja, znam da će vam trebati neka relaksacija ako toliko puno već radite, ali da kažem, nemojte zapostaviti partnera, nego prosto gledajte da balansirate između, da kažem, vas, prosto između vaših potreba i potreba vašeg partnera. Što tiče onih koji su slobodni, ovo je mesec za neka površna poznanstva. Nije dobar mesec za ulaženje u neke, da kažem, stabilno ozbiljne veze, naravno ukoliko to vaš ukoliko to sama vaša natalna karta ne pokazuje drugačije, ali da kažem, generalno za lavove i poznak lavove, nije septembar mesec kada se može upoznati nešto, neko kvaliteta na dugi staze, neko poznanstvo, druženje, prijateljstvom, da, ali da kažem, ozbiljan odnos, nije nikako da kažem septembar mesec za vas. Što tiče aspekta zdravlja, ovo je aspekt problema s imunitetom. Lavovi će u septembru biti jako kilavi, jako bolešljivi, skloni temperaturama, skloni padu imuniteta, tako da što više vitamina, što više minerala, jednostavno da kažem, da neki način verovatno ćete puno raditi, imat ćete, da kažem, dosta energije za, da kažem, van poslovne aktivnosti, društvene aktivnosti, tako da moguće da vas stvarno malo, da kažem, savlada neka prehlada, da vam obori imunitet, tako da eto, malo se fokusirajte na vaše, da kažem, zdravlje, nemojte toliko biti rastrzani, zato što, kažem, stvarno će vam biti haotičan septembar, imat ćete jako, jako puno dešavanja. Za device i poznak device. E pa, drage device, srećan vam rođendan, iako još uvek nije, evo za koji dan će krenuti sunce u znak device i stvarno mogu da kažem da je ovaj septembar 2019. godine mesec za device. Znači, stvarno, sve device i poznak device će uživati u ovom mesecu, prvo na poslovnom planu,
sve što želite će vam se ostvarivati. Znači, bukvalno nećete morati da se mučite ni oko čega. Mars je u vašem znaku, tako da će vam sve nekako ići od ruke. Pronalaženje posla, promjena posla, napredovanje, poboljšice, sve, ali bukvalno ćete imati, da kažem, srećne okolnosti za sve što budete želeli. Tako da, eto, fokusirajte se, da kažem, da budete pozitivni i da prosto na neki način shvatite da vama sve ide u ovom mjesecu. Što se tiče aspekta ljubavi, ovo je aspekt za prave ljubavi, koji govori upravo o tome da ukoliko ste sami, moguće da ćete prosto upoznati posle dužeg vremena neku osobu sa kojom ćete zaista ući u ozbiljnu vezu. Ukoliko ste u vezama, ovo je aspekt za brak. Ukoliko ste u braku, ovo je dobar aspekt, da kažem, za vraćanje nekih emocija, za strast, za ljubav. Znači, stvarno, devicama i poznat devicama, fenomenalni aspekti sada bukvalno u septembru mjesec, tako da sve, bukvalno će vam sve ići drugi. Što tiče aspekta zdravlja, osjećat ćete se super, bit ćete puni energije, nećete biti još bolešljivi kao što generalno su device, da kažem, stvarno da malo budu bolešljivi. Znači, stvarno će vam biti super, super, super mjesec i onako baš mi je drago i baš se radujem zbog devica i poznak devica, zato što smatram da se onako dosta namučile u proteklom periodu, tako da ovaj mjesec iskoristite bukvalno za sve što želite. Ja sam malo euforična kada ovako pričam, pa onda malo brzo pričam, ali stvarno, da kažem, zaista mi je baš istinski drago što će vam biti toliko dobro u ovom mjesecu i mislim da želim da vam prosto svojom energijom prenesem koliko trebate da uživate sada u septembru. Vage i podznak vage. Nije baš najsjajniji mjesec ovaj septembar za vas. Što se tiče aspekta posla, tu su mogući problemi da vam neko radi nešto iza leđa, pa ukoliko tražite posao, moguće da vam bukvalno posao izmakne, bukvalno da vam neko preuzme posao na bezobrazan način i da ne bude to baš fair. Ukoliko imate posao, moguće da vam kolege nešto radi iza leđa, da vam se neko sabotira, tako da baš jedan onako mučan i nervozan mjesec. Moguće da vi te stvari ne uvidite uopšte u septembru, nego tek kasnije, ali generalno, da kažem, imat ćete, da kažem, neke osjećaje nelagodnosti, neprijatnosti što se tiče aspekta posla. Što se tiče aspekta ljubavi, tu su problemi sa partnerom. Svađice, rasprave, da kažem, ozbiljnije, žustrije svađe, nerazumevanje. Znači, vi pričate kineski, partner priča španski i konstantno, da kažem, tu neki haos između vas i partnera, tako da su tu baš onako zategnuti odnosi. Ono što mogu da vas posavjetujem je da izbjegavate svađe i da izbjegavate da ispravljate krivu Drinu i da gledate koji je u pravu, zato što niko od vas dvoje neće biti u pravu, tako da moj je savjet da se prosto malo primirite i da pokušavate da maksimalno, da kažem, spustite loptu, da ne derate kontru i da se mnogo ne nervirate, ne sekirate, pre svega jer su vage i poznak vage stvarno jako emotivni, sklone se da se sekiraju, tako da nemojte se sekirati, kažem, samo budite, prođi će ovaj mjesec, bolje da se ne posvađamo više pa da ne dođe do nekog, da kažem, raskida koji je nepotreban zaista vama u ovom mjesecu. One slobodne vage i poznak vage neće također imati sreće što tiče upoznavanja nekog novog, znači, to jest, moguće je dođe do upoznavanja, ali da ta osoba bude ili zauzeta ili prosto da nima neke nerazrješene emotivne odnose od pre, tako da nemate, da kažem, sreće što tiče ljubavi u ovom mjesecu. Što tiče aspekta zdravlja, tu su moguće preklade, problemi sa bešikom, upale, da kažem, temperatura, grip, znači moguće, bukvalno je moguće da svi virusi, da kažem, koji će biti aktualni, na primjer, u septembru, da vas stvarno zahvate. Tako da, vodite računa, da kažem, prosto da budete malo više kod kuće, da malo više odmarate, da se malo više čak i posvetite za sebe. Eto, to je savjet za vage i poznak vage, da ne budete toliko fokusirani kao inače na druge osobe, nego se posvetite sebi i, da kažem, uzimajte, naravno, vitamine, minerale, voće, dok još uvek imamo dobro, da kažem, kvalitetno onako voće koje nije uvezeno. Znači, gledajte da se što više, da kažem, prirodno hranite, da bukvalno unosite te prirodne vitamine u sebe. Škorpije i poznak Škorpije je jedan stvarno onako lep i interesantan mjesec, pogotovo na poslovnom planu, polje velike sreće, dosta, da kažem, srećnih i dobrih aktivnosti za Škorpije i poznak Škorpije, tako da ćete stvarno imati, da kažem, sreće po pitanju posla u ovom mjesecu i bit ćete onako, da kažem, baš zadovoljni i ispunjeni upravo, da kažem, u tom nekom delu. Također, ukoliko tražite posao, dobri aspekti, ali su najbolji aspekti za napredovanje i aspekti za, da kažem, neku poboljšicu, tako da, eto, ukoliko ste čekali tako nešto, moguće da se to baš sada realizuje u ovom mjesecu.
Što se tiče emotivnog plana, ovo je super mesec za slobodne škorpije i pozno škorpije. Moguće je neko interesantno poznanstvo preko polja prijatelja ili kroz neko druženje ili što ja kažem kroz društvene mreže. Zato što danas zaista toliko nemamo druženja koliko imamo da kažem aktivnosti na društvenim mrežama, pa prosto sve češće se dešava da ja nekome vidim da bude poznanstvo preko polja društva, a ono u stvari bude preko društvene mreže. Tako da moram sada da naglasim to za one koji su, da kažem, u emotivnim vezama ili brakovima, ovo je lep mesec za druženje, da zajedno sa vašim partnerom odete negde, odputujete, provedete neko lepo vreme, tako da zaista onako, da kažem, su lepi i relaksirajući aspekti za device, za škorpije, pozna škorpije, koji će se konačno u septembru osjećati stabilno. Mislim da je ono što je ono što je trebalo škorpijama i pozna škorpijama već duže vreme. Što tiče aspekta zdravlja, mogući je problem sa nogama, oticanje u nogu, bolovi u nogama, teške noge, ali da kažem ništa, nešto da kažem sad spektakularno problematično što se tiče škorpija i poznak škorpija. Za znak i poznak, za znak strelca, generalno, da kažem, septembar mesec, ništa nešto posebno se neće dešavati, ali da kažem, bolje da se ništa ne dešava nego da se dešava nešto loše, jel te? Što tiče aspekta posla, stabilni aspekti, pripremate se za neki početak, pripremate se za neku buru, osjećate vi da će nešto da se desi, ali ništa se konkretno ne dešava. Tako da, ukoliko tražite posao, nije baš ovaj mesec moment kad ćete ga naći, moguće je tek kraje meseca da bude neka informacija, a ukoliko ste zaposleni, da kažem, bukvalno status quo. Znači, nema nikakvih dešavanja, nema ništa posebno, sve je kako je bilo, tako da, eto, niti je gore, niti bolje. Eto, bukvalno tako da vam kažem. Što se tiče aspekta ljubavi, na emotivnom planu također stabilna situacija, pogotovo oni koji su u emotivnim vezama, koji su prosto, da kažem, zauzeti, njima je, da kažem, onako, u principu stabilno, sve je nekako, da kažem, isto, lepi su aspekti, opušteni, ali ništa, da kažem, sa neko pretjerano dešavanje. Naravno, ukoliko je neko planirao venčanje, pa to se vidi po natalu, to će se desiti, ali da kažem, generalno za strelčeve i poznat strelčeve, status onako quo, sve je ravna linija što se tiče aspekta, bukvalno skoro svih aspekata, sem aspekta zdravlja, tu su mogući problemi, bolovi u kostima, to jest oko zglobova, kostiju, u nogama, leđima, znači moguće da ćete onako da se malo osjećate slabije fizički u ovom mesecu, ali da kažem, to je samo prosto nešto trenutno, pogledajte da vam neki vitamin mineral fali, tako da eto, to je to. Za jarčeve i poznak jarčeve, lep je ovaj septembar za vas, onako da kažem dosta dobar, pogotovo da kažem zbog svih ovih aspekata koji generalno da kažem su trenutno aktivni na nebu, tako da se jarčevi što tiče aspekta posla dobro osjećati, dobar je mjesec za napredovanje, dobar je mjesec za neke pozicije, za neke promjene posla, za pronalaženje novog posla, stvarno da kažem su onako baš dobri aspekti, za one koji su nezaposleni također dobar mjesec da se konkretno nađe posao i da se čak i piše ugovor u ovom mjesecu, tako da stvarno neki, da kažem, onako stabilni aspekti i prosto sve će neko biti jasno, razumno, sve će biti na vreme, nećete morati ništa da čekate, zato što jarčevi i poznak jarčevi najviše ne vole da nešto čekaju, tako da nećete morati da čekate i jednostavno, da kažem, ćete biti nekako zadovoljni što sve ide po vašem planu. Što tiče aspekta ljubavi, tu su manji, da kažem, problemčici sa partnerom, ali u smislu, vi želite jedno, on želi drugo tipa, vi želite da idete na Kalemegdan, on želi da ide na Košutnjak i onda tu prosto da kažem neke svađice, delovat će vam kao da vam partner udara kontru, ali da kažem prosto nije tako, nego će samo tako delovati, tako da prosto nemojte da se nervirate i pokušajte da malo popustite, da jednostavno ovaj mjesec bude baš, da kažem, onako kako želi vaš partner. Izvinite, kažem, ja stvarno kad sam euforična, ja mnogo brzo pričam i moram to da promenim i trudim se, ali zaboravim se. Što se tiče onih koji nemaju partnera, ovaj mjesec je dobar za upoznavanje nekih novih, da kažem, osoba, ali moguće da se ništa konkretno ne desi sada u septembru, nego da tek kasnije krene ta neka priča, ali za upoznavanje je dobro, ali za ulazak u nešto ozbiljnije nije, da kažem, ovaj mjesec pretrano sjajan. Što tiče aspekta zdravlja, problem sa zubima i sa desnima, generalno slaba tačka svih jarčeva i poznak jarčeva, ali eto, moguće da prosto posjetite zubara, ukoliko niste, da kažem, dugo bili kod zubara, ja vam savjetujem da eto odete, tako da, eto, da kažem, neke sitnice, ništa nešto strašno. Za vodolije i poznak vodolije, septembar ništa nešto pretjerano, da kažem, onako aktivan mjesec. Što se tiče aspekta posla, u principu ovo je, da kažem, mjesec kada će vam biti dosta dosadno, dosta monotono na poslu, nećete nešto baš biti pretjerano aktivni i, da kažem, neki način zainteresovani za posao. Moguće da ste očekivali neka dešavanja, ali se to, na primjer, odložilo, tako da će vam dosta onako biti
suvoparan i dosta mesečni časpekta posla. Oni koji traže posao, moguće da nađu posao, da se tim poslom ne budu zadovoljni, tako da taj posao, na primjer, bude za neke kraće staze, da ne bude baš, da kažem, na primjer, dobar i da je to baš onaj vaš posao osnova koji vi želite raditi narednih nekoliko godina, tako da, eto, moj savjet je da prosto možda i ne ulazite, da kažem, u neke nove poslove, ali ukoliko ste, naravno, u potrebi da imate posao, ako vam je to sad, da kažem, prosto neophodno u ovom mesecu, što da ne, jednostavno, da kažem, započnite taj posao, nemojte imati, da kažem, neka pretjerana očekivanja. Što se tiče aspekta ljubavi, ovo je aspekt, da kažem, onako interesantan za zauzete, da, i za one, da kažem, koji su u stvari u vezama ili u brakovima. Sad ja razmišljam kako da se dobro izrazim, da me svi dobro razumete. Znači, u principu, ovo je aspekt lep za planiranje, za pravljenje dogovora za neku budućnost. Moguće da se pola tih planova ne ostvari, ali u principu ćete jako lepu komunikaciju sa vašim partnerom, tako da je dobro ukoliko dugo niste pričali na temu braka, dece, proširenja porodice. Znači, sada je dobar mjesec da se barem započne ta iskrica o priči o tome, tako da je lep mjesec za komunikaciju i za dogovore, da kažem, za neke planovi i iznošenje uopšte svojih stavova. Što tiče onih koji su slobodni, interesantan mjesec za druženje, za poznanstva, za prijateljstva, ali ne za neke dugoročne emotivne odnose, to je za stupanje u neke dugoročne emotivne odnose, morat ćete još malo da sačekate za tako nešto. Što se tiče aspekta zdravlja, dosta ćete biti nervozni, napeti, imat ćete viška energije, tako da bavljanje nekom fizičkom aktivnošću nije na odmet u ovom mesecu, pogotovo ono što ja uvijek savjetujem za vodolije i posle vodolije, to je joga, to je, da kažem, ne znam, pilates, tako da kažem, ti neki sportovi koji vas prosto umiruju, ali opet, ukoliko vama prija teretana, traka, ne znam, kardio, naravno, da kažem, da trebate prosto raditi ono što vam prije. I za znak i poznak ribe, ovaj mjesec je onako baš specijalan, zaista će ribe i poznak ribe uživati u ovom mjesecu, pre svega na poslovnom planu su lepa dešavanja, nešto novo, neke novine, pogotovo je dobar mjesec za pronalaženje novog posla ukoliko to želite već duže vreme ili ukoliko se bez posla moguće naći neki posao kojemu se zaista baš sviđa. Onako baš jedan mjesec kad ćete da gođu imati i da kažem osjećaj da onako sve lepo ide od ruke i da ste, da kažem, stabilni. Jednostavno mislim da isto, da kažem, vi niste već dugo stabilni, imate, da kažem, taj osjećaj neke nelagodnosti, neke nestabilnosti, tako da ćete u ovom mjesecu imati, da kažem, baš super osjećaj što tiče aspekta posla i bit ćete zadovoljni s time što budete raditi u ovom mjesecu. Što tiče aspekta ljubavi, ovo je jako lep aspekt za upoznavanje nekih novih osoba, jako lep aspekt, da kažem, za nove ljubavi, za, da kažem, neke nova poznanstva, nova prijateljstva, čak i za započinjenje emotivnih odnosa. Pa, na primjer, ukoliko ste nekog upoznali u avgustu, a niste još uvijek, da kažem, nekako raširili šta ćete, gdje ćete, da li je to veza ili nije, moguće da se to, da kažem, prosto zvaniči baš sada u ovom mjesecu, budete nekako baš ono super zadovoljni. Za one koji su, da kažem, u vezama i u braku, također jako lep mjesec da ćete biti jako posvećeni jedni drugima, da ćete biti jako zadovoljni, da ćete biti jako ispunjeni u ovom mjesecu, tako da stvarno, da kažem, onako jedan lep mjesec za ljubav, za ribe i poznak ribe. Što se tiče aspekta zdravlja, osjećate se super, osjećate se, da kažem, onako dosta i odmorno i puno energije, niste iscrpljeni, imate snage za sve, tako da ćete baš onako biti opušteni i relaksirani u ovom mjesecu. I to bi bilo sve za ovaj mjesečni horoskop za septembar. Nadam se da ste uživali i nadam se da vam se ovaj video sviđa. Naravno, ukoliko vam se sviđa, lajkujte, šerujte, subscribeujte se. Meni to zaista mnogo znači. Kao što vidite, broj lajkova, pregleda i subscribera zaista stalno raste i to je meni neka vrsta podrške i potpore da nastavim dalje. Trudim da budem što bolje, da vam što više snimam i da budem što više aktivnija i da vam što više objašnjam. I drago mi je kada mi napišete u vašim porukama da ste i naučili neke stvari od mene, što je meni zaista u prvom momentu zaista i bila neka, zaista i bila, da kažem, neki pokretač, da jednostavno želim ljudima da približim astrologiju i da shvate da to nije veštičarenje, da to nije gledanje u kuglu, nego da je zaista astrologija jedna vrsta, pa mogu slobodno reći, nauke i da stvarno radi, što da kažem, ono što, što ja nisam verovala kada sam pre xxxx godina počela da
učim astrologiju da je ona stvarno, da kažem, ima znači da stvarno postoje stvari koje se dešavaju sa razlogom, da se one zaista mogu učitati na natalnoj karti. Nakon, da kažem, ovog snimka ću objaviti, da kažem, ko su pobednici, ja im ovog puta čestitam i savjetujem ih da se jave, da kažem, na moj mail, da mi ne pišu na Instagramu i Messengeru, nego da se prosto jave baš putem maila i da napišu da je u pitanju dobitnik nagradne igre. Ja ću ostaviti koji mi je mail na koji mogu da se jave, tako da ih čekam i radujem se što ćemo sarađivati i nadam se da će biti zadovoljni sa ovom nagradom. Svi oni koji su učestvovali, hvala vam puno. Očekuje vas još puno giveaway-a, stvarno se trudite da budem redovnija i da vam, da kažem, često objavljam ti neki giveaway-e, tako da, eto, ukoliko vas to zanima, ostanite, da kažem, na mom YouTube kanalu, pratite videe, eto, da kažem, obećajem da će ih u ovom narednom periodu biti dosta, tako da, eto, imate i na mom Instagramu nekad objavljeno, nekad i na YouTubeu, pa, eto, gde vam odgovara, možete da me zapratite. Hvala vam puno još jedan put od srca i vidimo se u sledećem videu.